zna se. Ajde ti pričaj, ali glasnije pričaj. Dragi deda mraze. To je ispod cijelke. Imaš kasicu koju sam ja imao. Ja ću uzeti drugu sad da će moja kupiti drugu. I ja ću imati u dvoj kasici ispod cijelke ima tako. I čestika i moja kasica. Može ti da to uradiš? A šta, da uzme pare sine iz kasice? Čekaj, ne lepo se. Uzme, nego kasicu da uzme drugu da ja kupim tatma drugu maku. Lepo se. Znači, šta da poručimo deda mrazu? Da uzme čestitku za njega, pošto je on bio dobar i dao nama dosta poklona. Znači ti njemu pišeš sada čestitku i stavio si kasicu. Zašto kasicu si ne reci mi? Da može ovoliti nešto. Ako damo kasicu, će opet. Hoćeš da mu daš svoju kasicu sa parama, jel? Pa da, mama će kupiti drugu. A hoćeš sve pare da daš deda mrazu? Pa ne, pa samo kasicu. A bez para? A šta ćemo sa parama što su unutra? Pa ne mogu, ona je mnogo mala. Mnogo je mala ona kasica. A ti hoćeš neku veliku kasicu, jel? Ona je velika, puna. Ono što je puna i teška nju biti, jel? A šta ćemo što ima para u tvojoj maloj kasici? Pa malo ima. Pa nema malo. Rekao si kad je napuniš da idemo u Jugoslaviju. Pa, mi ćemo uzeti puno ono, da stavimo moje pare. Pa sine, ako ti dozivaš njega da on dolazi često, on će da ukrade moju veliku kasicu. Kako? Pomešat će kasice i ukrade moju sa velikim parama. Neće da ukrade, nego će greškom da uzme. Greškom da uzme. Čekaj, šta da mu kažem? Ajde reci ti, evo podvukao sam ja. Dragi deda mraze, ispod jelke imaš čestitku, ali od mene, moje ime je Filip. Kasicu malo, ali ne veliku, zato ja ću da uzmem on iz moje kasice, pa ti da staviš kasicu, a nemoj veliku od tate, zato što to nije dobro. A što nije dobro? Zato tata nije teo da on... Nema kasicu, on je teo da ima kasicu, da stavi on mami, nute koje on ima. Hoće li deda mraz da stavi više mani u tvoju kasicu ili šta? Pa da ili samo da ti donese drugu kasicu? Drugu poklon. A ti njemu da daš znači kasicu, on tebi da donese drugi poklon? Da ti donese veću kasicu, je li tako? Ne kasicu, nego poklon. A šta bih hteo drugo za poklon? Brod i zamak. Brod i zamak. Pa sine, ali deda mraz završio posao, on sad odmara. Je, on sad pere noge, sine. On završio posao, mnogo pešačio i podelio sve. Moramo da čekamo novog deda mraza da dođe. Mora da se čeka do sledeće nove godine. Ali da završimo sve. A? Moramo da čekamo sljedeću novu godinu, sine. Pa kako, to je puno. Pa jeste, ali sine, ako deda mraz čuje da ti nisi zadovoljan, sine, on će se naljuti. Pa ja sam dobar. Pa jesi dobar, sine. Pa jesi dobar, zato ti je i podelio dosta poklona, sine. Zato ti je donio dosta poklona ispod njega. Nisi ti njemu, sine, napisao na vreme da ti hoćeš brod. A ja sam imao brod. Pa vi niste rekli. A trebalo je mi da kažemo, je. Pa izvini. Pa sljedeće godine, sine, znaš, on ti je donio... On je znao što sam ja teo. I onda je došao da čuje što sam ja teo. Pa dobro, napisat ćemo mi pismo, sine, nemoj ti da brineš. Sljedeće godine on će tebi da donese sve što ti želiš. Nemo, da čekam.
A zato ti stavljaš kasicu dole da, da on uzme pare i da ti donese poklon, je li tako? Drugi poklon. O, ti hoćeš još poklone, šta? Ne razumem. Hoće još jedan poklon. Samo jedan. Koji je želeo. Znaš. Koji kasicu veću sa parama. Nije, je. Nego brod i zamak. Onda... Ja ću da vratim ono, onaj... Znači ono... Bog bilde ono. I onda ćemo da i da ono drugo. A kome ćeš da vratiš sin? Ja ću da vratiš. Kome si ne da vratiš? Da je mas ono, i da vrati i da i da ono. Ali ne menja sine, nije deda mraz prodavnica, on ne menja poklone, on donese poklone i sva deca su srećna sine kad im on donese ovolicni poklon, mali. Neka deca ne dobiju ništa sine za poklon i ne vide deda mraza nikada. I, ali kada dođe deda mraz pa donese najmanji onaj poklončić, sva deca su srećna, ali tebi je donao veliki, mene iznenadilo kako ti je donao veliki poklon čovječ. Mora da si ti mnogo dobar, pa ti je donao veliki poklon. A? Jeste, ja sam dobar, zato mi. Jeste, sine, ali ima djece dosta što ne dobiju poklone uopšte, sine, za Novu godinu i za Božić. Ako neko bi dobar, sam odan neko. Da. Tako da si ti bio dobar i on ti donao dobar poklon. A nekoj djeci donese po